ja nisam, zvao sam Simija. Da, da, lik objavio klip da ga sažaljevaju. Lik umjesto da kaže napuštam YouTube, jebi ga ljudi, idem malo na pauzu da iskuliram. Lik izbacio klip da isproziva sve, prozivao je mene, Anju, koga još isprozivao ovdje, ne mogu setim. Šarketa. Šarketa, Buras, da, vidimo 50.000 dislajkova, ubili ga ljudi. Te bra, a samo čekamo trenutak kad će da iskuće lajkove i dislajkove. Ja, da on i ja budemo. I samo te bra plakanje. Komentator nije mogao.